pogađam jedno, drugo, treće basanje. Četvrto promašim. Dolazi on. E, to je što jedeš tako kako sam ti rekao. Pozdrav, još jedan razgovor na YouTube kanalu Aleston. Naravno, pre svega zahvalnost Merkur X-Tipu, zahvalnost Gigatronu, zahvalnost Vernjanu na kafi i zahvalnost Vladimiru Štimcu, čoveku koji je, ako tako mogu da kažem, sinonim za dve košarkaške stvari. Jedna je naravno reprezentacija i druga je Crvena zvezda. On ne krije ni jednu ni drugu ljubav i naklonost. I sada i dalje igrač, možda malo manje onako u centru pažnje zbog toga što je bila Kina, pa je sad Kuvajt. Kuvajt, da. I Vlado, hvala ti. Otkud Kuvajt? Opet, pre svega da se zahvalim na pozivu. Podcast je izvanredan, isto pratio sam ga dosta puta, gledao sam malo od nekih drugih gosta, to čak neki moji poznanici. Izvanredno je i mnogo mi je drago da je to... Da sam ja pozvan sa tvoje strane, a i drago mi da sam s tobom i da možemo da pričamo o tako nekim stvarima. Tako da još jedno hvala ti na pozivu. Što se tiče mene i moje karijere, kao što sam mi pričao pre, tako pričam i sa svima i sa poznanicima i sa nekim ljudima koje nisam dugo vidio. Kad mi pitao je, gde si sad, šta radiš, ovo, ono, pošto znaju da sam bio onako, igrao sam u svim mogućim krem klubovima Evrope i bio sam stvarno, ono, ne mogu da se požalim na karijeru ni malo. Sad sam trenutno u Kuvajtu, pošto imam 35 godina, ono, pred zalazak sam karijere, zadnje dve godine sam bio u Kini, pa sad Kuvajt. I mogu da kažem da mi sve to prija, jer nije to, ne želim naravno nikoga da uvredim, ali nije to neki nivo na kojem je Evroliga, Evropa i a s druge strane, radim ono što volim i za to sam, kako se zove, plaćen i ne... I meni dan bez treninga i to, pošto toliko već poslednjih, a mogu da kažem, dve do dve i po decenije samo u treningu i treniram i radim to i u tome sam. Dan kad mi prođe bez neke sportske aktivnosti, za mene nije dan. Pa makar to bilo i malo. A ovako se osjećam srećno, treniram, stalno se gube neke kalorije, ideš, treniraš, noviš se, ovo ono, to sam navikao, to sam mi kažem, dve i po decenije je moj život i kako posle toga svega da se promiješ i da staneš, ne ide. Tako da ću ja igrati košarku dok god bude mogao da hodam, hvala Bogu nisam imao nikakvih velikih povreda, da kucemo drvo, i ono, nastavit ću da igram, jer to je moja neka ljubav, pasija i onda kad si plaćen za ono što voliš, Ne postoji bolje. Jesi primetio da je pre nekoliko meseci bila priča da je neki italijanski klub zainteresan za tebe? To sam pronašao. Taj klub je i dalje zainteresovan, ali ne znam šta će se desiti. Ja opet želim da se vratim. Nisam žurio pre nekom izboru gde ću da odem, šta i kako, pojavio se. Ali ja sam i dalje na otvorenom ugovoru. Tamo imamo neku, imamo neku opciju da ja mogu da izađem ako se pojavi neka eto ekipa ili tako nešto, uz neko sitno obeštećenje. I to pa ako se eto tako nešto pojavi, u pitanju je bila Reggio Emilia, ja sam već razgovarao sa Dragom Šakom, s njim imam izvanrednu, ono, kako kažem, i saradnju i kao čovjek družimo se, čujemo se, razgovaramo, pogotovo posle te, da kažem, etape u Zvezdi. Tako da je on jedan onako jako normalan i pošten čovek. Ja sam na kraju rekao, ako se ne desim, ne dođem, to naš posao je posao, a druga neka stvar. Tako da smo razgovarali, to je, vidjet ćemo šta će biti, nema još nikakvih naznaka da će se nešto desiti. Znači, ja i dalje sam tamo, ostajem, ali opcija ima, da li to bila Reggio Emilia ili ne znam, neki drugi klub, da se pojavi, da ja odem. Tako da, eto. Pre dve godine si, da li je pre dve godine bio rekord karijere, ono u Kini, sa 40 poena? Jeste. 40 poena je najviše što sam dao. Reci mi, sada, s obzirom na taj neki... Ljudi se malo, sad izvizim, moram da pretim, ljudi se malo zeznu kad kažu, znaš, kako, ok, 40, dao si u Kini, znaš, da li je to, ono, ja kažem jednu stvar, izađi ispred zgrade sa drugarima, okupite se vaš četvori i daj 40 koša. Da. A da ne pričam ove ljudi koji su spremni, koji te čuvaju, koji ima i dobre tuče i svega. Ljudi koji profesionalni, koji igraju i koji znaju šta i kako, košarkaši, moje kolege znaju uopšte koliko je teško dati 40 poena.
Da ne pričamo o ovim momcima koji daju po neki po 50, po 60 da, i opet svako veče po 40 da i to. Da li ti to iznenađenje? Ne, nije mi iznenađenje. Ti si igrao s njim, video si ga, je li on stvarno toliko genijalan? Ja nisam video nikoga u životu do sad da igra s takvom lakoćom. A igrao si, boga mi, s ozbiljnim igračima. A igrao sam, ali dobro, realno, kad pogledamo sad malo, vratim unazad film, realno, jedan od najboljih košarkaša s kojim sam ja igrao je Nikola Jokić. Imao sam, kako kažem, mogu slobo, ja sam onako realan čovek i ono, volim da odam i priznanje sve, ali sigurno jedan od najboljih košarkaša s kojima sam ja igrao i verovatno trenutno jedan od najboljih košarkaša na svetu, ako ne i najbolji. Da li misliš da je on malo, to mi danas palo na pamet kad sam dolazio ovde da te pitam, da li misliš da je on sad malo opteretio centre sa tom svojom, tim svojim, on sve igra, on sve može čovek, on može da prenese loptu, on može da udari bananu, on može da doda, on može da napravi blok. I sve to da ne skoči. Da. Jel misliš da je sad on igra i za tri poena i post dole, mislim sve igra, ali misliš da je to malo promenio filozofiju igre za centre? Ja ne znam. Da li ljudi, sad mora da se na neki segment igre, znači, ne znam da li ljudi znaju one flotere što on šutira s dve noge sa jednom rukom što mu ulazi, neki put o tablo, neki put mu uđe, šutne ga direktno na koš, pogodi, da li to sa strane, sa 45 stepeni, sa... vi niste svesni koliko je to težak šut. I ne mnogo ljudi može to da da, tako kao što ga on daje, a taj šut se ne brani. Ne može se brani, može da imaš 2.80 da podigneš ruke, ne znam ni ja šta da radiš, da njih petoro bude, taj šut se ne brani. Plus na sve to on ima tehniku koja je ne na zavidnom nivou, nego na neviđenom nivou. Tako da te fundamentale ima neverovatne. Fundamentalnost zna kako, gde, šta, koliko, kad treba da se okrene, kad treba. Ja mislim onda ima neki kompjuter u glavi koji je onako brži od svih drugih, pošto on zna u svakom trenutku šta da uradi da bi obezbedio ili asistenciju ili poen ili u odbrani pošalje nekog igrača da bude na toj poziciji pre nego što će lopta da dođe tu, da preseče loptu. Mislim, šta mogu da pričam više o Nikoli Jokiću? Mislim, suludo je. A igrao si i sa igračima koji su takođe neverovatni asistenti dodavači. Meni sad u ovom trenutku naravno padaju Miloš Teodosić i Vasa Micić kao da. Neki od igrača, ali igru si sa Stefanom Jovićem. Jović je isto imao neka dodavanja fenomenalna. Jović dalje drži, ja mislim, rekord u Euroligi sa 17 asistencija, ono proti Bayerna, ja sam igrao Turbicu. Znači, si pričao s tim ljudima, kako oni vide to? Mislim... A vide, oni su jednostavno nesebični. To su playmakeri. Ja nisam imao tu sreću da u klupskoj košarci igram sa nekim igračem kao što su oni. Mislim da bi mi se možda i karijera... Ja sam prezadovoljan, ne želim ni za čim i to prezadovoljan sa svojom karijerom, ali mislim možda bi došao na još neki više nivo, da sam imao takve playmakere. Jesi birao klubove nekad po tome ili su presuđivale druge stvari? Presuđivale su druge stvari zato što jednostavno kad igraš neku zemlju, tako što sam ja bio u Turskoj, pa Turska, ne želiš da izaš iz Turske, želiš da ostaneš. Ja sam čak i želao te godine da ostanem u tom Bešiktašu, ali eto, pojavilo se ono, oni su totalno otišli na neku drugu stranu, je Bešiktaš otišao i ja sam želao da ostanem tu još jednu godinu, ja sam izvan jednu godinu, došli smo u finale, izgubili smo od Fenera, koji je bio šampion Evrope u tom trenutku, sa Željkom. I jednostavno, meni je bila želja da ostanem u toj istike. Međutim, Bešiktaš se na vreme posrne. Tako da sam ja otišao u Efes. Efes, Banvit, Turk Telekom, Bešiktaš, dugo si... Olin Edirne. Da, dugo... To mi je prvi tim bio u Turskoj. Dugo si bio u Turskoj? Jesam i to su mi najlepše godine. Ali ipak, čini mi se da si negde rekao kako ti je žao za neke od tih izbora i negde si mislio da možda i zaslužuješ veću šansu. Bio si jako korektan i čak citiraju i Turci tvoju izjavu da nisi ljubitelj Atamana, ali da mu odaješ priznanje. Znači, ne, ja to sam, je stvarno... Ono što kažem, ja sam, to bi se malo vratio na početku što smo razgovarali, ja sam realan čovek. I ja ne mogu da nešto da guram na svoju vodenicu ako to nije realno i tako. Znači, ja njega za to što je meni urađeno ne mogu da poštujem. I on to vrlo dobro zna. I si mu ne rekao zna, ili? Ne, nisam mu rekao, jer nisam imao s njim priliku da razgovaram, ali kad bi imao priliku da razgovaram, rekao bi mu opet, a s druge strane bi mu pružio ruku i čestitam. I na kraju bi mu rekao, uradio si pravi izbor, jesi ti tako mislio da je dobro,
I to se okrenuo, ti se svoje 2 euro, šta ja mogu da kažem, sada kao nije dobro što je on došao, što je on to zamenio, meni rekao doviđenja, ovo ono, on je 2 puta šampion, znači, radi je pravu stvar. To što meni nije dobro, što nije donalo dobro meni, to je sasvim nešto drugo. Ali, realnost je da je on napravio pravi potes. Ja se izvinjavam, ali to je tako. Imao si dobar odnos sa trenerima i ono što je nekako, ako tako mogu da kažem, tvoja odlika, ali ispravi me ako grešim, ti si nekako uvek, iako si rekao da onaj sportista koji kaže da nije egoista i da nije sebičan, to je laž, ali ti si nekako svoj ego gurno, često gurao u drugi plan da bi bio deo ekipe i deo tima. Ko kaže da sportisti nisu veliki egomanijaci, laž. Ja imam svoj neki ego, svako od nas ga ima, ali jednostavno ne mogu ja, ja mogu ego da stavio, ja sam, kako da kažem, uvijek sam ego stavio kad sam bio u nekim stranim klubovima, nisam dao na sebe, želeo sam da bude najbolji igrač, da, jesam, ja sam teo ovo sve, sve sam ja to teo i uspeo na neke načine i sve to, ali recimo nisam nikada iskazao taj svoj ego u reprezentaciji, nikada nisam iskazao taj svoj ego u Crvenoj zvezdi. I nikad ne bi iskazao taj ego prema nekome mom iz Srbije i to, to ne bi nikad uradio. A dok se borim za nešto svoje i to van, da predstavim svoju zemlju, sebe, u najboljem, da, uvijek ću svoj ego da, da imam i neću dati na sebe. A ovo su neke više, viši cilj, mogu slobodno da kažem. Ali, ako već sad gledamo, na primjer, te strane klubove i te, tu tvoju karijeru, znam da si često pominjao, prvi je taj Žalgiris, i da si se smrzao u, yes. u Litvani i Letoniji. Jesam, smrzao sam se, popucala mi je koža, imao sam sve, ali ne bukvalno svi da naš, nego izađu sve one neke bele linije po koži i to polako pucka, ono, i to ja sam minus 40 bio tamo, nisam znao, pa sam izašao bio u trenerci, ono jakni, ali ne vredi, tamo ti trebaju bukvalno da imaš ovaj podgaće. Jesu li oni posebno talentovani za košarku? I ja sam, na primjer, kad sam bio u Litvani sa fudbalskom reprezentacijom, prolazio pored neke košarkaške hale. Dobro. I vidio sam ih u 6 ujutru ili 7 ujutru, da prvo što rade i prolaze, treniraju šut. Ne talentovani kao mi, ali zaluđeni za košarkom i onda sami tim i rade dosta i treniraju to i šut je uvežbana stvar, jel tako? Oni su, imaju jedne od boljih šutera, jel tako? Oni dosta šutiraju, dosta usavršavaju taj segment igre i sami tim dosta rade, ali toliko vole košarku, košarka im je broj 1, da eto, to je ono stvarno neverovatno. Ali opet kažem, niko nema taj talent kao što postoji ovde. Nemoj da zaboravimo da imamo koliko, 6,5-7 miliona stanovnika, a toliko vrhunskih košarkaša. Tamo si se naučio disciplini, to si negde izjavio. Ne, nisam se tamo naučio disciplini, naučio se disciplini sam, ali sam se naučio disciplini dosta uz pomoć Marka Popovića i Tanoke Berda. Mm-hmm. Znači, oni su mi rekli, slušaj, ne možeš to ovako, treba da ima vreme i za ovo i za ono, okej, okay, sad si trenutno, ima vremena, igraćeš košarku do 35. Imaš posle svo vreme, do 35, 40 nije bitno, imaš posle svo vreme života da i uživaš i ovo i ono, sad trenutno radi, koliko god da to boli, da nije prijatno, bit ćeš zahvalan što si to sve uradio, što si bio spreman za neke utakmice, za neke stvari u životu i tako eto. Jesi li tada imao problema sa kilažom, kao kad si bio klinac? Jesam, tad sam imao, baš sam imao problema sa kilažom. On mi je, Marko Popović mi je dosta pomogao, Tanoka bio oko mene stalno, zvao me, dolazio kod njega na ručak stalno. Stvarno? Da, nisu mi davali da ovo, ono, ja, znači kad god se pojavimo negde, idemo neke utakmice igre, ja kao klinac igrao sam manje minuta, šta, meni, ja dobijem možda nekih 5-6 minuta i to, i onda posle toga dobijemo neke ono sendviče i to i... Mislim, ja, ono, hoću da ga otvorim, da ga pojedem, gladan sam dete, ono, naš, 18 godina, naš deca, mislim, ne možeš u tom periodu dete da kažeš, ne, nemoj ovo, ono, mora da shvatiš zašto je to. Ja otvoram sandvič, oni me gledaju onako, i ja, ono, rekao, ajde, evo, vi ste igrali, evo, vamo, i onda on izme, i kaže mi, Marko, evo, vidi što je prava stvar, ne moraš to, okej, okay, malo, sačekaj da dođemo kući, bit će neka večera, ajde, dođi ćeš kod mene na večeru, ješćemo neku piletinu, neku, ono, čorbu, supu, nešto ćemo ovako, znači onako, baš su vodili računa o meni, to mi je pomoglo dosta
dosta da shvatim, ali najviše koje je uticao na moj, na moje, kako da kažem, pridržavanje i dijeta i tokom godina i ono, da se svedem, da znam kako i šta, da se ne gojim, je to, je Svetislav Pešić. Jes da? Da. U Bajernu kad si bio? Ne, kad sam bio u Zvezdi prvi put. Prvi put. On mene kad je vidio, kad me pitao, jeli, voliš da ručkaš, a rekao, pa, mislim, volim i to, pa moramo malo da smanjimo kilažu, rekao. Ako vi kažete, nema nikakih problema. Jesi zbog toga bacio onaj sendvič na parkingu? Da. To me je video. To svi znaju tu priču. Da. Nije sendvič bio. Pljeskavicu. Ja sam tamo imao pored sa strane, zaboravio sam kako se zove u Pioniru. Znaju svi koji treniraju tamo. Ima onaj čovjek što prodaje te pljeskavice, sendviče, ne znam ja šta. I prošlo jedno dva i po meseca, tri, a onako lepo sluku sam. Pa mogu da kažem, ono, to je baš, nije neki šok, ali šok je bio za moje, jer sam ja došao na nekih 107, 108 kila, sad nekih 120 i nešto, i ne znam ja šta, i baš sam onako bio mršav. Znaš, sve istanjile se ruke, noge, stomak, znaš, kao, jel ti dobro, nisi, ne, nisam bolestan, rekao, osim se nikad bolje u svojoj, ovoj, do tadašnjoj karijeri. I jedan trening završi, onako, jak je bio trening. I, rekao, super, sam što je lepo. Dobro, dosta je bilo, aj sad jedno mogu. Uzeo ja lepo pljeskavicu sa svim živim stvarima, mogućim, sem luka, ja sam alergičan luk, sam stavio unutra. Majonez, kečap, kupus, malo urnebesa, šta nisam stavio, mislim, ono, klinac. I tad sam još uvijek bio klinac, sam imao 22-23 godine. I ovaj, kao ćeš popiš, rekao, može jedna kakolica. Ja na parking. Kao u onom filmu, Kengur, onaj kad stane onako, da se ne, ja ga ostavio, tako stavio kolu na ovaj, kako se zove, na... Na krov auta. Na haubu auta i da kajem, vidim jedan trenutku, vidim neki džip odande. I vidim kompas je vozio tada, Svetislav, vidim kompas ide do stole, vidim otvora prozor ovako. Sam, znači nisam mi ugrizao ni ništa, sam ovo uradio. Bacio, uzeo onu Coca-Colu, bacio i nju, seo u kola, okrenuo se i otišao kući. Dolazim na trening, pošto smo imali dva, imali smo večernji, dolazim na trening, ništa. Doduše, merili smo se svake nedelje po jedan, po dva puta. Ne samo ja, nego cela ekipa. On voli da vodi računa o tome ko, šta, kako, da budeš fit. Mora da budeš fit da bi igrao na vrhunskom nivou. Čutio, ništa, ja perfektan trening, ono, da jurcam, trčim, kao da, znaš, ono, ne postoji, ne gubim energiju, znači, od prvog, rekao sebi, od prvog trenutka do poslednjeg drugog ću da treniram u istom, bukvalno, ovaj, tempu, da, ono, da vidi da, znaš, da ne može ništa mi kaže. Ništa, mi smo to radili, stvarno bio perfektan trening, sve. Na kraju treninga uvijek imaju šuterske vežbe, bodali mi šuterske vežbe, sve okej bude. I ostalo se, ono, na kraju imaš malo bacanja, vežbaš, ono, šutiram ja bacanje i to. Pogađam jedno, drugo, treće, pa se četvrto promašim. Dolazi on, eto je što jedeš, tako kako sam ti rekao, znači samo me je čekao za bilo šta, ali ja sam njemu toliko zahvalan zbog svega toga. Da njega nije bilo u nekim tim situacijama i to možda ne bi se izgradio taj neki karakter i ne bi vodio toliko računa, ja sam ja, eto, podložan tom gojenju i to, ali što je najjače od svega, ne kao drugi košarkaši, meni ništa ne ide u ruke i noge, meni sve ide u šlauf. Da, najgore moguće, ono, barem ono kao malo ajde u noge, ovo, ono i to, meni noge tanke, ruke tanke i sve u šlauf. Tako da moram baš da vodim računa o tome. A jesi li... Izrastao brzo kao klinac? Pa ja kad sam imao 198 ili 2 metra, već Aleksandrov je imao 2.10, Labović 2.8, tako da sam ja malo ono... Gde je Dragan sada? On je bio nešto Irak, Iran, nešto... Ne znam negde stvarno. Negde je bio otišao u Aziju. Ne znam gde je on, znam da je prestao, ovaj, kako se zove, Nemanja, da se bavi košarkom i to je prvi pik na draftu, treba biti da, drugi. Da, on je strašan bio. Tako da, ono... Izvini, prekinuo sam te za visinu. Pa, kasnije sam
malo ono izrasto dodao još tih nekih, da kažem, desetak santimetara. Nisam kao oni, oni su ranije pre mene, ali ja sam kasnije, u svemu sam kasko uvek bio. Ali ono, kao što je jedan moj trener bivši rekao, Milorad Janković, Vladimir uvek malo kasnije, ali kad nešto ubaci u glavu, to je to. Rekao si da si uporan u onome što kreneš da radiš i tu nema povlačenja. Jesam, onako, baš sam uporan, ali pogotovo kad vidim da je to neko ubeđenje koje je realno i normalno i znam da nije nerealno i onda sam u stanju idem do kraja. Da, da. Definitivno. Da, 100%. Sećaš se prvi put kad je to bilo, možda? Pa ne, sad, bilo je brdo situacija, ne znam koja je bila specifična i to, meni je ceo život, cela moja košarkaška karijera mi je borba. E, te ne može da te nije atleta, te ovo, te ono, te ne da možda ga da, pa onda kad ja dajem po 15-20 po utakmici, pa je, onda ne može da šutne sa spolja, pa onda ja namestim i šut, pa pogodim iz polja. Pa, eto, to je nešto što nikad nisam imao. Jedna vrlo, da kažem, sreća sa svojom karijerom, ne bi je menio, kad bi opet sve radio iz početka, sve bi isto radio. Nije mi se sviđalo to, tu sam ja moj karakter, tu je moj karakter isplivavao da ne dam na sebe. Znači ja nijednom nisam klubu ostao duže od Semu Zvezdu što sam bio 2 godine. Jedan put i onda sam bio u 2 navrata opet. U drugim klubima nisam ostao nikad više od godinu dana. Zbog čega? Evo, primer radi jedna, ono da kažemo, priča koja će uvek mene da okarakteriše. Unikah. Zove me Joan Plaza. Isto sve nije bitno. I kaže, vole bi da dođeš, ovo ono, takva situacija. Da, dobro, okej, nema nikakih problema. Ali želim da ti kažem da će na početku, pošto imam Frana Vaskeza, Rafael Hetzheimera, Nika Kanera Medlija i Carlosa Suareza koji dolazi iz Madrida i dolazi Rafa iz Madrida na pozajmicu, nećeš moći da dobiješ u početku neku, da kažem, zavidnu minutažu. Znači, igraćeš 5-10 minuta, neki put i 15-20, zavisi od utakmice, ako njima ne ide, ovo ono. Ali želim da ti kažem da ja vidim tebe i znam tvoju radnu etiku i dosta sam te skautirao pre nego što ti dovedem. Znam da možeš da do kraja sezone ili na polovini sezone da pređeš sa tog nekog 4., 5. centra u 1. centra i zato želim da dovedem i to je meni neko sigurnost ako mi se ne daj Bože neko povredi. Znači bio je maksimalno korektan prema meni. Ja volim takve ljude, znači kaže mi u lice, najgore, ali u lice mi kaže, nemoj da mi ideš iza leđa, da mi pričaš i to ja to ne volim, mislim ono. I ja sam isto direktan i ja ću u lice sve da ti kažem. Stvarno krene ono, krene u ligu, stvarno ja ono utakmicu uđem, ubaci me, ja bukvalno napravim grešku, znači za 3 minuta dam 6 poena i uhvatim 4 lopte, on me izbaci. Ja ništa, znači ljudi drugi gledaju, onda se tu pojavljaju ljudi koji su u klubu i okolo, kao, kako te maltretira ovo, ne, rekao, meni on čovjek rekao kakva mu je postavka plana i ja ako se budem dokazao u tom trenutku igraću, ako ne, zemljače, kofer i kući, taka je situacija, ima neko bolji. Uvek ima bolji neko. Ali naravno ti radiš da ne bude niko bolji. Ja polako krećem s trenizima, ono, treniram svaki dan, to su... Ja sam zacrtao sebi da svaki trening, pošto ujutru su uglavnom ono šuterski, malo teretana i to, a ovaj večerni su igra, odbrana, ne znam, ja šta sam zacrtao sebi da na svakom tom treningu toliko radim, treniram, budem požrtvovan, bijem se, u smislu bijem se košarkaški, da ono, da izgaram za ovo, za ono, da ono, do kraja sezone, od prvog do poslednjeg minuta treninga, sa početka i sa kraja sezone, da ću ja takav visi da budem. Znači, ja ulazim na trening, ja nikad nisam polako se zagrevao, ništa, ja sam u fulu se uvek zagrevao, istezao, dolazio ranije, ja promenim po 3-4 majice na tom treningu, ono, koliko se oznojim i sve živo i to. Bilo mi je i teško, ali sam, ono, izgurao da pokažem da ja zaslužujem to što će možda se desi u nekom periodu. Gde ja dolazim, dešavaju se neke sitne povredice, Rafa ima problem sa listom, Fran izvrnuo zglob, Nike četvorka nije na mojoj poziciji, zajedno igramo. Gde se u tom trenutku dešava da ja polako prelazim sa tog 4., 5. opcije, prelazim i
ono, startni centar. I kao što je rekao, znači, on je meni rekao, tamo računaj ako posle nove godine, ako budeš trenirao, jako radio, dokazao se i to, ja smatram da ćeš već tad moći da dobiješ neku poziciju da igraš. Ja sam od bukvalno nove godine do kraja sezone svaku utakmicu igrao po 20-25 minuta, neko i 30. I to je ispoštovao je čovjek ono što je rekao, ali ja sam prvi trebao da ispoštujem i da dam nešto da bi dobio nešto za uzvrat. Sve je to super, završava se sezona. Trener nikad ne odlučuje o ugovorima igrača. U 90%. Ima negde gde da, ali to su treneri koji su dugo godina, pa trener kaže, dajte mi toliko, znači će mi da bude, nije bitno. Gde sam ja imao ugovor koji je baš bio, pa mogu kažem, jeftin. Ja, mene nije zanimalo u tom trenutku ni ovo, ja sam iz Bandita otišao nikako, teo sam da igram Euroligu, teo sam da budem u Španiji, dobio sam neki ugovor koji je bio okej, ništa preterano. Ja sam sad odigrao i odradio vrhunski sezonu i to je razgovarao sa trenerom, trener je insistirao da ja ostanem. To, međutim, Unikaha je banka i ljudi koji odlučaju o parama nisu košarkaški obrazovani, nego su obrazovani ekonomija, financije. Gde ja sam maksimalno disrespektovan sa ugovorim koji je bukvalno isti i sve, znači nikakva nagrada, stigli smo do polufinala ACB lige i Unikaha dugo godina nije bila došla do tog nivoa, stane bila neka 11. 12. i to, i onda te ja razgovaram sa menadžerom, zašto, zbog čega, pa mislim da sam zaslužio, da treba i ja da se nagradim, toliko sam trenirao i toliko sam dao sve od sebi, to da ja u tom trenutku zovem trenera, razgovaram s trenerom, želeo bi da ostavim to. Rekao, znam, sve je okej, ali za mene je to klasično disrespekt, ti meni daješ jedan te isti ugovor, šak, dao si ovim momcima drugim, koji su Španci, koji su neke 3-4 puta veće ugovore, dovodiš neki igrač koji ćeš 3-4 puta veće ugovore bez nekog rezultata koji sam ja ostvario te sezone i to, a ja bivam zapostavljen. Te se ja okrećem u tom trenutku i odlazim iz kluba. Znači, ne želim da me niko, ja, okej, važi li takva situacija, to, neće niko da me gazi, neće nikad niko, zato sam uvek iz svakog kluba, kad vidim da je tako nešto, kad dam sve od sebe, kad ono, želim i da ostanem i da budem i dugo godina u klubu i sve to, a ako ti nećeš mene da poštoviš, neću ni ja. Poravio sam ja sigurno neke greške, ali ja znam da se uklopim u sredinu. Da li je tada počeo kod tebe taj osjećaj da se u inostranstvu uvek više poštuju domaći igrači, za razliku od naše sredine možda? Da li mogu to tad, da možda se uporedi nešto s tim u vezi? Pa ja bih volio da mi imamo isto kao uslove za domaće, kao Španci, kao što Kinezi imaju uslove za domaće, da su oni plaćeni, onako, nevjerovatno. Ali vidim da je to sad, mogu slobodno da kažem, počelo da se dešava u našoj košarci. Verovatno sad trenutno samo na Zvezdi i Partizanu, a možda kasnije na nekim drugim klubima. To ja bih volio da imamo i još klubova koji su jaki. Da li si i dalje za to da kod nas igraju dva stranca u klubu? Da. A da li znaš da bi to onda bio ogroman problem za klubove? Znam i zato ne mogu da pričam mnogo o tom. To je neka moja želja. Nisam, ne mogu kažem da mi je sad želja da samo budu dva, da budu stranci, ali da bude nešto određeno da naša deca... Meni je... Ja sam otišao, bio sam u tom Žalgirisu i to, volao bi ja da sam ja bio od početka, kako se zove, u Zvezdi, da je to sve gradilo, da je bilo tako, da sam ja kao što su i ovi drugi iz ovih klubova u Španiji ili negde, da su sve u svom životu uradili kući, bili kući. Evo, primjer radi, Zvezda je počela da ide gore i sve, kad je krenuo Nebojša, kad je uzeo Zvezdu, kad je sve to krenulo ka gore, evo, Branko Lazić je čita svoj život u Beogradu. Da li bi igrao, a ovo je sad malo nezgodno pitanje, u stvari, ovo ću, prokomentariši mi ovo, neću ti postaviti ovo pitanje koje sam hteo, nego ako možeš da mi prokomentarišeš. Sa mnogim sportistima sam pričao, i u fudbalu, i u košarci, i u vaterpolu,
odbojka, rukomet, ali pogotovo ova prva tri sporta koja sam pomenuo. I oni kažu da bi za manje novca igrali u Srbiji nego u inostranstvu. Da, definitivno. Pa, mislim, i kad sam igrao ovde, igrao sam za manje novca nego što sam igrao u inostranstvu. Vrlo jednostavna stvar. Je li i dalje utakmica s Cedevitom u Zagrebu tvoja najbolja koju si odigrao? Pa ja ne gledam to tako. Meni je svaka dobra utakmica, ali ja kad pobedimo, meni nije bitno da sam ja dao 20-10-5 ili to, ali znam da je bila jedna jako važna utakmica. Zbog te cele Evrolige i svega. Da je majko je bio nešto, mu nije bio dan i tu, a kad drugom je nekom nije dan, ja čekam svaki put da pomognem svojoj ekipi, da li bilo to ono što sam pričao pre, da li vidiš nekoga na bodeš ili, ili ovako, na, košarkaški na bodeš, ne bukvalno povrediš nekoga, ali ono, pokažeš zube i to, ja sam to. Rekao si da ne Doduše, ja sam bio jako stidljiv kad sam bio mlađi. Stvarno? Sad kako sam stariji, sve mi se, kako da kažem... A šta se, zašto se promenilo to? Misliš da je to stvar iskustva ili samopouzdanja, odrastanja? Samopouzdanja, odrastanja i to. Ja sam odrastao u jedno od najproblematičnijih krajeva u Beogradu. Ja sam sa Karaburma. Si imao problema kao klinac? Tukli me. Stvarno? Pa tukli su mene, tuku sam i ja. Kako kažu, tuko i bio tučen. Ali to je normalno, to je... Odrastao sam na ulici. A jesu ti tražili patike, jesu ti tražili jakne? Nisu mi tražili patike, jakne. Što sam bio povučen i miran, dobio sam, ne mogu kažem. Ako kaže da to nije nikad dobio batine, to taj laže. Ja sam dobio batine to, ali nikad nisam dao na sebe. Ne su mogli da mi ukradu ništa. Doduše, jesu ukrali su me, sam skinuo patike, bio na fizičkom kad smo bili, ja sam vratim, nema patika. Dobro je bilo, znaš, ono, dešava se. Šta da radimo? Ali teško mi je bilo, dobio sam bio Air Max 2 od strica. I to su bile one boje, ono, roze, plave, one što su to... Imao sam neki džins nisu, dobio sam Levis, mi je kupio on. I znam da sam se skinuo, bio otišao na fizičko, vratio se na patika. Si plakao? Nisam plakao, ali mi je bilo... Ono, to tebi kažu, nisam plakao, verovatno jesam da me niko ne vidi. Kao i stric koji je plakao kad, da ga niko ne vidi kad si dobio poziv u reprezentaciju. Da. Da, on je... On je ovaj... Ne bi mi to znali da ga nije videla strina. Čita novine, one, i to, i tako je. Pa dobro, mi smo emotivci veliki, ono, volimo i... da pomognemo drugim ljudima i sve to, i saosećamo se sa drugim ljudima i eto. To smo mi. A taj prvi poziv za reprezentaciju, to... Nikada to neću da zaboravim. Da. I zapravo ti nekako, kada si pričao nekim intervjuima koje sam gledao, ti nekako do detalja se sećaš tih poziva. I Neša Ilić, i Duda Ivković, ja i Sale Đorđević. Da, to su moje, kako ga kažem, to su neke stvari koje su mi dale dodatni taj vetar u leđa, samopouzdanje i sve da bi napravio karijeru koju što sam napravio. I tačno se sjećaš, bio sam tu i tu, sve, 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 sve. Vidim, zvoni mi telefon. Mi smo u tom trenutku, kad sam prvi put bio pozvan u reprezentaciji, bio sam u Turskoj, sam igrao, bio sam molen u Edirneu, to je moj prva godina. I žili smo na Karaburmi i dalje. I vraćam se kući, vraćam se kod mojih u stan, još uvijek mislim u svoj stan, ništa. I vraćam se kod mojih. Malo pričam o tamte, amte i to. I sad moj otac zna koliko sam ja za... Kako kažem, zadrt, za reprezentaciju. Reprezentacija mi je ono, bilo sve. Znači, samo da me pozove reprezentacija, samo da me pozove reprezentacija, samo da me pozove. Ali ne mogu da kažem, i Beo Vuk je dosta imao uticaja. Na to sam ja kao mlađi isto išao u reprezentaciju i onda i te starije generacije su imale na mene dosta uticaja, gde sam ja sa mojim ocem gledao Indianapolis i sve živo i budio se u 2 ujutru i to sve. Imale su uticaja da ja toliko sam želao tu reprezentaciju da je to bilo nenormalno. Da li je na to uticao i ta čuvena utakmica u Pioniru kada si sa... Ja sam bio na toj utakmici, mislim da to... Juniorsko prvenstvo? Da.
Jeste, uticalo je dosta. Ali tu bila je ekipa. Ali tu bila je ekipa, ja mislim u tu neku, kako kažem, zavidnu minutažu, su to bili sve neki momci na kraju od cele te ekipe. Su samo izašli Teo i ja. I Paun nešto je igrao i to je to. Da, bilo je talentovno. Bio Dašić tu, on je, mislim, dobro, on je Crna Gora, Dašić, ali on je, za njega se pričao, mislim, Real Madrid. Real, nešto. Pa on i jeste posao otišao u Real Madrid, ali bio neki NBA i nešto. Bilo je tu ozbiljna ekipa. I od cele bio, te ekipe... Je li bio Tepić tu? Jeste, Tepa je bio, isto ne mogu kažem, jeste, da, bio je Tepa. Ali tu se sećam, evo... Tri, nas trojica ono da su posle toga otišli na taj neki... A to je bila puna dvorana, to je bio Pionir, ja mislim. Da, to je bilo 8.000 ljudi, 2005. juniorsko prvenstvo. Da, da, da. To je bilo pred evropsko prvenstvo koje se kasnije igralo kod nas, seniorsko. Seniorsko, to je ta godina. Ovoga novog, da. Famoznog Novog Sada, valjda jest, tako? Jest, Novi Sad, da. Ali tu se sećam, ne znam da li se ti sećaš tog, na primjer, tu sećam dodavanja, nisam verovao šta sam video, krećete vi u kontru i Teodosić sa svog terena, sa svoje polovine, baca loptu od pod koja se odbije u kontru i daje, neko je dao koš u kontri, ja sad ne mogu se setiti. Znači ja to kad sam video, i ja sad jednom čuvenom košarkašu, posle toga, kažem, au, kakav je ovaj, kako je Dodo loptu, da. Znaš, a on mi kaže, nikad taj igrač postati neće. Da, da. Pa, mislim, ja nema, znaš, ne mogu ja se raspravljam s njim, ja samo znam da u tom trenutku ja prepoznajem pa detalje. Malo je pogrešio. Da, da. Malo više. Neke detalje prevalim, to kad sam video. A to mi je, kako da kažem, ni kao profesionalni košarkaš, što nikada u životu kad budem video nekoga i da ovako nikad neću, on ni... Pa i tebi su govorili... Ma, meni su govorili da neću igrati drugu ligu, šta? Meni su govorili da je ovaj, neće... A znaš nekoga, da li ti je ostao u pamćenju neko ko ti je to rekao, pa si ga posle video? Jeste, ali taj čovjek je došao i pružio mom ocu, stvarno? Ocu ruku i rekao... Takav rekao, ja sam pogrešio. Baš laf. Ja sam pogrešio. Ja volim takve ljude i ja sam takav. Ali neću nikada da se izladnem. Ali ako sam nešto pogrešio, ja ću da kažem, ne znaš šta, ja sam pogrešio, izvini. Rekao si da negde da bi ti bilo teško u ovo... Ne, evo ovako, ajde, ja stalno nešto pokušavam da kažem neko pitanje, da ni ja ne uvredim nikog, ko ni ti. Ti isto ne voliš da... Ne volim nikoga da vređam. Ovaj, ali si rekao da se košarka pokvarila, to jest ljudi možda oko nje. Pa jeste, pokvarilo se zbog nekih tih, sad da kažem, ali ne bi ulazio u neke detalje, okay, zato što opet ne želim nikoga da... Razumem. Da uvredim. Okay. Da držat ću ja to sam za sebe. Ali vidiš li sebe negde u toj košarci na neki način? Pa ja sam rekao brdo puta da ne bi želao nikoga da povredim, da uvredim, da ovo, da ono... Možda želim ono što sam rekao i pričao po nekim drugim podcastovima, emisijama, želeo bih da pomognem deci. Koliko mogu, bez ičega, ja ne treba mi ništa, ja u životu imam sve sam napravio, sa ovih 10 prstiju, sve čisto, sve sa svojim radom i mukom i znojem, eto. Jeste, ali dobro, tu je malo pomogla i porodica, malo i supruga pomogla tu i oni kako su... Kako ne, pomogla je... Oni su deo te ekipe. Jesu. Otac je jedan jako realan čovek. Kad igram dobro, jeste bilo je dobro, kad igram loše, kaže, strašno bio si najgori od svih mogućih. Stvarno? Ja nisam mogu kaže da gledam utakmicu. Kaže, najgori si. Kako reaguješ? Kad sam dobro igrao, bilo je dobro, kad sam loše igrao. Ma, kaže, najgori si bio od svih. Ma, keva, standardno, kak je, ma ne možeš tako da mu kaže. Najgori si bio i onda burazir se još. Stvarno, kaže, sramota me bilo. Ali zbog toga sam, eto, zbog tih stvari sam ja uspio u košarci, ja sam radio, trenirao, ali nisam želeo da... Šta sad treba da se povuče kad mi neko kaže da sam loše odradio, da ovo, da ono, uvek postoji taj inat i rad. Gde su ti tri medalje sa sve? Ti imaš tri medalje sa tri najveće takmičenje. Da. Gde su ti medalje? Medalje na jednom specijalnom mestu. Jel da? Da. Da čuvaš još neki suvenir sa svetskog, olimpijskih... Sve kogu? Imam, sve čuvam, sve držim, to su neke stvari. Pričali smo ono, nekim ljudima, neki dođe neki u životu neki financijski moment ili tako nešto. Nikad u životu, ne znam šta da mi je, da leba nema da jedan. Ne bi dao svoje te ovaj, kako se zove, medalje i te uspomene. Jednostavno ne bi.
Kakav je Saleh Đorđević? Bi lažem, kad bi trebalo baš da. Nešto za neku humanitarnu akciju, da je ono, da je neizlazna... Za neko dete. Za neko dete, da. Bi. Ne mogu da kažem, ja sam, ono, što se tiče tih stvari, sam stvarno u prvim redovima uvek. U čemu je bila tajna uspeha vođenja Saleta Đorđevića i reprezentacije? Sale je jako spontan, ono, košarkaš je bio igrač, je bio vrhunski i onda je to pretočio, to njegovo iskustvo na teren gde naš u nekom trenutku možda dođe i do neke, kako ti kažem, ono, nije nikad došlo, naravno, ali gde možda dođe do nekog unušenja, do neke tuče, do ovo, do onoga, jel, i to ti dosta pomogne. Tu se grade timovi, negde se mi svećamo lepo, ovo, ono, pa grade se timovi kad se neko i pobija na treningu i ovo i ono, u svojstvu košarke. Da li je atmosfera više od pola uspeha u košarkaškoj ekipi? Moje mišljenje je da jeste. Moje mišljenje. Opet kažem, ima drugi koji mišljenje, ja cenim tuđe mišljenje. Ali volim i moje mišljenje da bude cenjeno. Pa možda i da nije, da kažemo, 100% tačno i to, ali verujem da ima dosta, dosta toga. Mi smo išli svugde zajedno. Ta se ekipa držala, bila je dobra i, kako kažem, i za jebancija i ovo i ono i sve. Bilo, ali kad se treniralo, treniralo se. Radilo se. Ko ti je u tim godinama kad si odrastao, jesi imao nekog iz sveta košarke koji ti je bio prijatelj u toj meri da si mogao sve da mu kažeš? Pa dosta sam pričao sa i dan danas isto čujemo se, ne toliko što on čovjek sad isto malo radi to. Dosta sam recimo razgovarao sa Jocom Antonićem. Joc Antonić je ozbiljan gospodin. Tako je, to sam ja rekao 1000 puta. S njim sam dosta razgovarao i on je onako mangup jedan, šmeker. U najpozitivnijem smislu, naravno. Znači, onda ti kažeš to sve, daj, imam, bre, zezaš, bre, ovo, ono, malo, znaš, razgovaraš s njim, pričaš. Stvarno, jedan onako, mogao sam u svakom trenutku da ga i pozovem i da mu kažem i da ga pitam i ovo i ono, da će onda... Joca Antonić je imao poseban uticaj u reprezentaciji. Pa jest. On je bio kočnica, mogu da kažem, za neke stvari... Saletu, da Sale možda ne izleti negde na nekim stvarima. Jel ti kad si trener, dešava ti se dosta put, zato imaš i pomoćnike i sve. Ja mislim da je Joca Antonić bio ta neka... Sidro, neka sigurnost, neka luka. Moje mišljenje, nisam učestvovao u tim razgovorima i to je nešto što sam ja tako video. On te je zvao pre nego što je Sale razgovarao s tobom o... Jeste. Jeste, on je, zato što i Sale znao da ja imam sa Jocom specijalan odnos sa samim tim i sa njim sam imao isto. Imam ga i dalje, naravno, onog da me pozove sad isto, nevezano za bilo šta, da bi sve od sebe da mu pomognem sigurno ili šta god ja mogu da pomognem. A Muta Nikolić? I pored te sve njegove, kako da kažem, veliki šaljivdžija i zna jedan jako veliki stručnjak. I u trenucima kad je teško, zna da kaže pravu reč. A reci mi... Skoro je dobio, ja mislim, unuka ili unuka, nisam siguran, zvao sam ga. Ne mogu sad tačno da se setim, pošto je bio po nekog vremena i to, pa sam učestvovao i tako. E sad još jedna stvar, izvini, sad ja pitam za neke ljude... Postoje deda. Deda, da. Da, ne, čovjek zna bre košarku, nema to. Dobro, to što on malo napravi, da. On pravi isto lepu atmosferu. Da. Ima tu dobrih stvari, tu se malo i kroz neke teške treninge prođe, kroz tu njegovu malo neku doskočicu šalji i to, tako da Muta je stvarno isto, i Muta je isto šmaker, nemoj da... Da, ja sam gledao Mutu kao klinac kako igra basket na ovom Beogradu. Muta je bio pre svega ozbiljan igrač. Da. On je... kako je... Znači, to, i znaš da sam gledao i Jocu Antonić, kad je igrao basket u Partizanu? Ja ga nisam gledao, ali ja sam čuo od nekih ozbiljnih ljudi, košarkaša i košarkaških radnika, da Joca za 2 poena nije mogu da promaši. Ne, Joca je imao, a znaš kakav je to šut bio? On je levak bio, tako?
Ne sećam se da li je bio levak. Ja znam da je on dolazio da pokazuje, bio sam baš klinac. Da. Znam da je dolazio da pokazuje dribling i šut na treningu Partizana. Ja mislim da je to bilo, da je davo ono po 30-40 na te znači, ono to je bila naskog priča, pa o da. Tablu, pa ovo, pa ono da, i to sve. To, ma to je bio, na šta, na primjer, ne znam ako si gledao, ne znam, sad ne mogu da Sale Danilović je imao isto taj čudesan šut i ne znam... Da, dobro, pa dobro, da. Sale Đorđević, ali hoću da uporedim. Znači, ovaj dečko ovako skoči... Ako sam dobro razumeo... Ovako skoči... Ma ne, ako sam dobro razumeo za polu distanca, za dva poena, nije promašivo i na to je davao brdo poena dok je igrao i to sve. A kad već pričamo o Sale pođe za tri poena i za dva, za sve, odakle god. Neverovatni su. I, ali to je isto... Štimki, to što ti kažeš, rad. Nije samo talenat. Pa ne može, nikad neće da talenat, ono, brdo slučajeva ne pobedi. Bože, baš da si nešto super. Evo, ali i pored svog tog talenta, ja znam da je radio kao Nikola Jokić isto. Da. Vasa. Znaš šta, video sam u nekom podcastu, ne mogu se setim u kom podcastu si pričao, zato se izvinjam kolegama na tome, da ne bude da ne želim da ih citiram, ali ne mogu se setim, pominjao si Vasu Micića i olimpijske igre u, to je 2016. Da. Mislim da njemu mama bila preminula tokom olimpijskih igara. Ne, nije 2016. Ne, olimpijske tako... igre su bile sad u ovome... 2000. U Tokiju. U Tokiju je bilo, ja mislim, da. Kad mu je preminula, mislim, mama. Jeste. I on je čovek ostao sa reprezentacijom. Svaka mu čast. Znači... To ne može da se meri ni sa čim. I ne može nijedna priča da se uporedi sa tim. Ne, nerealno. To je majka. Da. Tako da svaka mu čast i sve što mu se dešava sad trenutno je zaslužio. Znam da ga ceniš jako kao igrač. Kako ne? Cijelim ga i ovako, isto što kao igrač. I da si pričao koliko je radio i koliko ima problema Vasa s povredom. Dolazi, igrom slučaja, znam šta i kako i u Turk Telekomu sam, valjda je on tad došao u Efes ili... jeste, tad je došao u Efes i to. I pre toga sam znao, znači on je provodio vreme, on ima povrede kolena, ukrštene je imao i to. Dečko, ja mislim da i dan danas kad dođe na trening ne ulazi u halu bez da je pola sata za grevanje, vežbice neke i to svaki dan. Kao što i Bogdan isto dođe pa šutira i pre treninga i posle treninga i to. I kao kako vidi kako Bogdan ima dobro? Pa ima, radi. Za Danilovića se sećam da je ostajao, on i Oliver Popović su ostajali... Jako dva ozbiljna šutera. Da, ostajali posle treninga. Ja to ne znam, ali verujem da jesu. Evo, verujem. U Pinkiju čak. Sećam se, tad je Partizan nešto imao neke treninge u Pinkiju, pa su ostali u Pinkiju. Ali dobro, nije bitno. Ne, to su sve talenti, ali kroje radnici. Da. Kada si počeo da razmišljaš o stvarima kojima ćeš se baviti posle karijere, za koju ne znamo i dalje, to je paralelno s karijerom, neću kažem posle karijere, zato što i dalje traje paralelno i postoji mogućnost da ćeš igrati još nekoliko godina, vrlo verovatno. Pa sigurno, ne mogu da se odvojim od košarke tek tako. I šta ćeš sa Vukanom, čoveče? Šta ćeš sa Vukanom? Vukan je sin? Vukan je moj sin, da. Vukiša moj, on je, on ima 8 godina, sad je rođen 1. januara. I ima, kako se zove, ima nešto što ja nisam imao, a to nešto da je, dete je uvek bolje od tebe, pametnije, visprenije, zna, Vukan je takav. I dosta je u tim godinama socijalniji nego što sam ja bio. Ja ga ne teram ni na šta i neću ga terati. Znači, ja ga puštam da... tata, hoću da idem na plivanje, ajde na plivanje. Hoću da idem na fudbal, ajde na fudbal. Hoću da idem na košarku, ajde na košarku. Međutim, on je već sebi u glavu nešto oko te košarke i stalno je oko košarke.
tata, ajde ovo, e, tata, ajde ono, e, ko je ono, e, ko je ovo, e, ajde gledamo ovo, e, ko ti je ovo, e, ja, i onda mu ja kažem, ti gledaj Vasu, gledaj Jokića, gledaj Lučića, gledaj, to su igrači, to su satni drugari s kojima je on igra, to su neki igrači, možda, ako budeš već želeo i to, gde, treba da vidiš kako si igrao, gledaj Bogdana, gledaj... Gledaj malo i Kalinu. Gledaj, da Kalinu gledaj Kalinu, tako, ne da cenim, nego... Nikolu Kalinu. Ja ga obožavam. Da. Nikola je sve ono što neki jako specifičan igrač. Takih igrača nemaš u Evropi mnogo, definitivno. Gledaj te ljude, gledaj te momke, ok, gledaj tatu, borio sam se i ja, dao sam sve, nema nikakih problema. Gledaj to, hoću tatu da gledam, ali ja bi da treniram, ja bi ovo, ja bi ovo. Ok, sam je polako i ja ga ne guram stvarno. Međutim, on toliko, ja se samo plašim jedne stvari. On toliko sad to želi, ne želim da izgubi neku želju kako bude imao 14, 15, 16, 17, 18 godina. Zato ga ne guram. I ono, izbegavam čak da idem na te treninge i to, jer plašim se da se ne zasiti. Počeo sam i hteo sam te pitam za te stvari kojima se baviš, zato što je značajan broj košarkaša, mogu čak da kažem i sportista, počeo da razmišlja, bez obzira na to što se zarađuju u ovom trenutku više nego što se zarađivalo, ako u nekom trendu mogu da govorim u prethodnih 50-60 godina, da. Mnogi košarkaši nisu se zadovoljili, sportisti ne zadovoljavaju se time da budu sportisti i da završe tu svoje karijere i tako dalje, već žele da se bave i drugim stvarima. A nije sediš to... sa jednim. Da. Da, da. A nije to samo novac, po mom mišljenju, nego je nekako malo, čini mi se, i izazov. Pričao sam, pominjali smo ga ranije, s Duškom Savanovićem. On je čovek koji uvek razmišlja o nečemu, uvek ima neku potrebu nešto da radi. On je čak i govorio u podcastu kako on želi i čovek želi da se ostvari. Nije stvar sedeti kod kuće. Mislim, i to je legitimno. I to je neka... Sada ja tebe prekidam. Izvini ako nisi završio ovaj misao do kraja, ali... Shvatio si. Želim da ti kažem, aj sad pričamo o Dušku. Pričamo o Dušku u jednom, mogu da kažem, jako pismenjenom, pre svega čoveku i to elokventnom. Ti kad sediš s njim, kad razgovaraš, ti možeš s njim da razgovaraš ono, 100 sati ako se nađete u nekoj temi i to da je on... Čak šta više zna, više od pola nekih ljudi koji rade to, što rade. Nije ni bitno šta, da li je to neka ova... taj neki biznis, da. Nešto, ne znam, ni ja. Ali Duško je neko od koga može dosta se nauči. I taj neki biznis koji on radi, za koji ja znam, jako uspešan. Tako da, ono, stvarno jedna elokventna osoba sa kojom možeš da pričaš o svemu. Istina, znači s njim možda pričaš i o košarci, i o politici, i o poljoprivredi, i o građevini, i o preduzetništvu, i o nekretninama, i... Pa ja sam, da, imao sam sreću da sam igrao sa njim u Bayernu i, ovaj, i znam, malo sam posle shvatio koliko je on u stvari pametan jedan, kako kažem, čovek i koliko razmišlja o nekim stvarima. Apropo te priče, želim malo da sad da kažem par nekih stvari koje vole bi da čuju i neki mlađi igrači sad trenutno i to. Da ne upadnu, ja sam sreća shvatio to sa 23, 4 godine i to, da ne upadnu neki taj krug ili takozvani taj loop, gde misliš, znaš šta, stvarno lepo zarađuju i stvarno dolaze, to su stvarno velike svote novca, nećemo da se lažemo, ne kao u fudbalu, ali i košarka ima onako ozbiljne pare, ti možeš posle karijere da živiš super i da vodiš računa i to sve. Samo da ne upadnu u taj krug da je, no, potrošit ću to, stići će mi opet, i tako u nedogledu, jedno 30, 31, 32, onda, a šta ću sad? Mislim da eto, samo da povedu malo računa o tome, da razmišljaju i u tim godinama gde će šta najlakše, kao što radi dosta sportista, najlakše šta možeš da uradiš je u nekretninu. Mhm. Ali tebi je tu pomogla i porodica, tu govorim i tata, i mama, i brat, je li tako? Ali jest. Govorim i za suprugu. I suprugu si u jednom trenutku shvatio kao osobu koja može da ti pomogne zato što ima znanje. Za to. Ima znanje, ali mislim ja Aleksandri, mislim ona, sad kad pričamo već o njoj i to sve, ja Aleksandra je jedna nezavisna, finansijsko nezavisna osoba. Mogu slobodno da kažem.
jel taj posao koje ona radi, ona je magistar farmacije, radila je za sve najjače firme, trenutno radi za jednu od najjačih istraživačkih firmi i to sve, mislim, ono, hoću da kažem da su stvarno ti poslovi ozbiljno plaćeni. Mm-hmm. Tako da imam ja nekog saborca u svemu tome sa njom. Znači, mi ozbiljno zajedno pravimo jedan ozbiljan, kako da kažem, kapital i tim za budućnost, eto, mogu to da kažem. E, možeš li sada da mi kažeš kako izgledaju poslovni razgovori između tebe i tvoje supruge, ali čisto posao? Moja supruga će da kaže za mene jednu stvar, da ja neke stvari koje pokušavam da uđem u to, da ih u početku ne znam, ali kasnije se zainatim, naučim ih, i ja sad znam neke stvari koje ona radi, neke procedure, ona kaže, stvarno ne mogu da verujem da si popamtio sve te stvari, da o tome pričaš. Ne na tom nivou, da. Naravno, ne možemo sad ni da preterujemo, ali znam neke procedure da sam ja kroz nju, ja sam mnogo bio prebrzoplet da se to sve... Ima uvek neka procedura koja mora da prođeš, a ti moraš sve da odradiš, da provjeriš, da središ, da bi mogao, jel, da radiš to. Mm-hmm. Jel, ne možeš da dovatiš, da koristiš taj lek na tržištu pre toga što ga nisi registrovao, sredio, za lekove mora da prođe određena registracija, da neka registracija treba i po godinu, dve dana, za medicinska sredstva to mora, za dijetetska sredstva ne, ali opet mora da ode... dijetetsko sredstvo mora da ode na fakultet. Sad mi stala mi je misao na kako se zove fakultet, nije medicinski nego farmaceutski, gde mora da prođe te sve analize i to sve da bi moglo da izađe na tržište. Jel? Ja to nisam ništa znao, te cele procedure i to sve. Ja sam mislio, to sad ću ja ovo, ono, ne. Znači, u svemu imaju procedure i nešto što mora da prođe i moraš da naučiš što bez toga ne možeš da se baviš poslovima nekim. Digresija, vratit ćemo se na to, ne da. Dugo, ali vratit ćemo se. Šta bi, mislim, možda nije fair, ali... šta bi preporučio i kod koga bi preporučio da se sportisti savjetuju šta da piju i koje proizvode da koriste? Pa dobro, mogu da se, uglavnom, svaki klub ozbiljan ima svog tog nutricionistu, fizioterapeuta, ono, i sa njima se ljudi, ono, konsultuju i to sve. Tako da, mogu kod tih ljudi, to je najvažnije. Sad ja nisam, nemam ja neku moju, kako zove, kuću ili nešto, sam ja, kako kažem neku firmu, da im kažem, idite tamo. Ali si ušao u još jednu stvar koja je prilično interesantna u ovom trenutku i volio bih tu svoje iskustva, ako već ne želiš da daš savjet. Ušao si u kripto, ušao si u NFT. Mnogi ljudi nisu svesni toga koliko se svet brzo razvija na nekom području tehnologija, ako tako mogu da kažem. Tu sad govorim i o veštačkoj inteligenciji koja je u prethodnim mesecima dostigla neverovatne visine, govorimo o ChatGPT-u, govorimo o OpenAI-u, govorim naravno i o kriptu i o NFT-u. Kako tu sebe vidiš? Deo si jedne kompanije, deo si nekog projekta, gde tu ideš, kuda ideš? Mi smo taj projekat neki počeli i mi smo hteli da krenemo da prodajemo njega. Kad kažem prodajemo, znači mogu si da kupiš deonice tog projekta. Mi smo prekinuli taj projekat, jer ja kao ja nisam prevarant, ne želim da prodam projekat neki i da on stane ili da padne vrednost i to sve trenutno je takozvani bear market i ja nisam to mogao sebi, pošto je moje lice na tom projektu, ja nisam mogao to sebi da dozvolim. Tako da smo mi to stopirali sa tim padanjem i nećemo ništa se kretati i pomerati dok taj market ne bude krenuo na bolje, dok malo se ljudi ne budu vratili, zbog svega ovo što se dešava u Evropi i sve to je malo sad stagniralo. Međutim, sad je već polako počeo da srce je počelo, kao da kažem, da radi. Počeo je polako da se diže, vidim da je Ethereum malo se podigo i sve to. Niko bolje da ne sluša što se tiče toga, jer ja ne želim da kažem, ej, kupite ovo, kupite ono, i onda da mene neko zove kaže, ej, pa znaš, ti si mi rekao, pa ovo, pa ono. Ne, nego ljudi sami radite, ono, do your own diligence, vidi sam šta ti odgovara, da li želiš uopšte u to. Moja jedina preporuka je od svog novca što imaš, izdvoji 2, 3, 4%
i uloži u to. U to ili u bilo šta? Ne, uloži u to. U to, okej. Okay. U ovo specifično, u kripto, to pošto je nestabilno, nikad ne znaš šta će se desi. Mm-hmm. Znači, uložiš nešto što možeš da oprostiš sebi ako propadne. Eto, to tako da kažem onako najbrutalnije. Gde vidiš da će se kretati ekonomija, ako si već u tome, i financije u budućih 5-10 godina? Pa sve zavisi, kažemo, od cele ove, mogu slobodno pričam, ili da kažem, geopolitičke trenutne situacije. Ja imam svoje neka ubeđenja i ta ubeđenja koja trenutno onako dosta i pratim i sve, ispostavlja se da je tako onako kako sam i mislio da će da bude. Mislim da ljudi ne trebaju da drže novac u kešu dosta sada, jer inflacija je, ono, dešava se svakakve, svašta se dešava, mislim da će te pare da se obezvrede. Ali, evo, na primjer, pazi, najveći broj ljudi koji, na primjer, gleda ovaj podcast ili mi, da. Mi smo, na primjer, neka, ako tako, eto, da uzem uslovno srednja klasa. Dobro. Naše ušteđivine nisu velike. Naše ušteđivine su... pričamo ušteđivine. Pa dobro. Ali nisu velike. Nećemo da pričamo o ničim ušteđivine, nego ajde da pričamo o nekom proseku. Ali, da, ali reci mi, čovek koji, čija ušteđivina nije velika, a dobro. Koji ne bi da tu ušteđivinu ni da baš odjedanput na sve, šta da radi? Znaš, nije... Nije lako. Da. Nije lako. Lako je... I ovo stvarno mislim, lako je nama sportistima koje dugo godina već radimo pa smo zaradili neki, mogu da kažem, novac, pa mi kao možemo sad nešto kao da pametujemo, da... Život nije lak, ja razumijem i ljude druge, ceo život rade, sve je to meni jasno. Zato treba da se vodimo sa tim ono, ko koliko može i ko je koliko u prilici. Mhm. I ne preterivati, nikad ne odstupati od svog nekog limita. Znači, tvoj savjet, ako mogu dobro da shvatim, izdvojite deo svoje ušteđevine i ulažite, nemojte da vam stoji u fioci ili na računu sve, non stop. Ja bi više išao ona stara, ovaj, kako zove, to sam slušao dosta o tome, Jevreji dosta koriste to, to je 30-30-30. To je moje nešto, znači, da kažemo 30 nešto u nekretninama, koje kako naravno omogućite 30 u nekretninama, 30 u kešu i to, da kako kažem, diverzifikuješ. Da, da, da. Jer, šta ako padne ovo, inflacija, nema pare, ostale ti nekretnine. Po nekretnine padne cena je ostati keš, to vamo ima neko voli da kupuje umetnine, zlata, ono. Svako ima svoje dijamante. To su ljudi koji tako rade. Ja ih znam dosta koji su diverzifikovali taj portofolio, takozvani. Znaš da sam primetio da mnogi sportisti investiraju u satove? Ja sam jedan od... ja sam jedan kad od tih... Kad već pominjemo tu temu. Da, ja sam, kad već pominjemo, ja sam već jedan od tih. Ja stvarno obožavam. Ja sam se vezao za Rolex. Već, mogu da kažem, godinama. I imam tu neke stvarno onako ozbiljne komade. Pre neki dan je na Twitteru izašla priča o tome kako je Rolex uspeo da napravi... Rolex je bio, ako svi, sad ja odmah uskačem tu, slobodno, zato što znam dosta o svemu to. Rolex je bila organizacija koja je, ono, sakupljala novac i humanitarne svrhe. Nevladina organizacija je bila. Da li misliš, na primjer, znaš šta mi je palo na pamet? Palo mi je, s obzirom da podcast ti daje mogućnost da pričaš šta god hoćeš. Da, da. Pala mi je na pamet stvar, mi imamo prilično... bogatu istoriju u raznim industrijama. Ja sam odrastao u Zemunu i tamo je bila INSA i vidim da su se sad oni više usmerili na neke druge stvari, na neke satove koji nisu ručni i nisu privatni za razne stvari, ali možda ne bi bila loša ideja da napravimo neku liniju naših satova u INSI, nemam pojma. Eto, to mi je bilo palno. Dobro, to je to, ali mogu ima INSA je ozbiljna, naravno, ali sad su se sve toliko te
AP, Rolex, Filipe Patek. Onda ima brdo nekih satova koje ja znam da ljudi ne znaju, ja znam, ali kad bi im rekao, imaš Alan Shon koji je sat, ne postoji ni jedan, najmanja mislim cena mu je 50-60 hiljada. Možda ja grešim, ali tako sam ja, ono, kako sam, ima brdo nekih satova za koje uopšte ni ne znamo, a koji su jako Jacob & Co, ali dobro, sad se on malo, da kažem, više komercijalizovao i sve to. To su neki satovi koji su jako dobri, skupi i retki. Mislio sam da se napravi neka linija koja ne mora da bude tako, ali vidim da industrija satova se razvija. Znači... Ali sa samim ti bi morao da kad to kreneš da te satove malo izbaciš da neki popularni ljudi ih nose i to da bi zamisli to krenulo. Zamisli linija satova Nikole Jokića, na primjer. Primera radi. Ili ne znam, zamisli... Ali koliko godina je, Rolex je Rolex priča za sebe, a koliko godina je Rolex sa Roger Federerom. Jeste, ali, na primjer, znaš, tako mi neke stvari padaju na pamet, ali dobro, ajde sad. Novak isto, mislim, Novak je dobro, simbol. Sad je Novak je sa Hublom sada, je. Pa dobro, ali eto, Hublo koji nije na neko... Nije Rolex. Pa, dobro ima Hublo satove, ali oni, eto, pokušavaju kroz Novaka da dostignu neki, neki veći nivo. E, tako bi trebala i, recimo, kad bi se desilo to, tako bi trebala možda i ta Insa da pokuša da nađe neke ozbiljne, da li su to futbaleri, košarkaši, teniseri ili neke poznate ličnosti sa nekim ukusom i to da nosi te satove i onda da ih pod... Mislim, to je neki moj kao marketinški plan, recimo, koji bi ja predložio. A patike? Vidiš da i, znaš da trži... Pretpostavljam da znaš. Ja sam veliki ljubitelj, ja ne mogu da kupim sve patike koje ja hoću. Zbog broja? Osim 50, kako? Ja uđem... Do duše, Lanvin sam uspeo da nađem. Dakle, malo smo se dodirnuli ekonomije i finansija. Pre nego što, ako želiš nešto da kažeš, molim te reci, ako imaš neko mišljenje... Pa ne, kažem, samo eto, volio bi da ne samo... svi sportisti, da li to košarka, fudbal, nije bitno, da samo imaju da se sete tog trenutka da neće ceo život da dolazi ta svota novca, znači da moraju da to negde oplemene. Eto, to je samo. Meni prilaze... I da ne slušaju ljude koji mu dolaze sa vrhunskim idejama, one ideje, a ti uloži i onda će sve da bude okej. Okay. A šta ako to probudne što ne ulože? Pa dobro, kao i to je rizik. A šta je rizik tvoj koji si donao ideju? Samo ideja, šta? A znači, radite sami, nemojte da radite da imate partnera, brdo i ne znam ni ja šta. Okej, naravno, ako ti je neki prijatelj, rod, da imate... Ne mogu ja da uložim toliko, a ti da ne uložiš ništa. Kako to? Da. Svi su s nekim idejama. Meni prilaze mnogi ljudi koji su iz tog sveta, financija, ne znam kako dalje, i kaže, slušaj, ti poznaš sportiste, ljude koji imaju novca, daj da ih spojimo, da... I tako dalje, tako da je to neka od... Ja ne bi to nikome preporučio i evo sad, ovako ti nemoj to da radiš, zato što možeš samo da stekneš, neke možda imaš prijatelje sportiste, da ne budete više prijatelji. Onda ću to preporučiti ovim sportistima, neprijateljima. Neprijateljima, da. Ne, ja jednostavno sa nekim kojim razgovaram, kojim pričam i kad se upoznamo malo, ako već prelazimo na tu instancu da budemo prijatelji i sve, ja mu kažem, vidi, sve je okej, sve ću da ti pomognem u životu, nema nekih problema, pare nemoj nikad da mi tražiš. Da. Ali razmišljaš da jednog dana novac koji zaradiš daš u humanitarne svrhe? Da. To pod obavezno. Mislim, ne želim sad da pričam o tome, ali ono, to je svrha svog mog, kako da kažem, želje da zaradim neke ludačke pare. Da bi mogo to da radim. Da. Da se vratim samo na kraju, na košarku. Kako vidiš trenutno košarku? Kako vidiš razvoj košarke? I još jedna stvar koja me interesuje, a to je Štimke, čovjek si koji ne želi da ide u konflikte, ali si čovjek koji budi reakciju. Jesi primetio to? Da. Pa dobro, ovo što se dešavalo na Twitteru zadnjih dana i to, ja sam svoje neke, kako da kažem, iskazao neka svoje nezadovoljstva, to je moja stvar, imam pravo na to, mi smo demokratska država, pravo govora, ima svako da kaže šta želi i to, ali ja nisam uvredio nikoga.
nisam nikoga uvredio i nisam niko, ni prema kome bio nekorektan. I ne samo to, nego i tokom godina, niti je prema meni neko nekorektan. Kad sam iskazao to nezadovoljstvo, šta napadaš ovoga, napadaš onoga, napadaš Bodiroga, koga ja da napadam Bodirogu? Nemoj, molim te mi pričati o tim stvarima, znači ja Bodirogu nikad u životu ne bi mogao to da uradim. Svi znamo ko je Dejan Bodiroga, čak šta više kad je Deki došao da bude direktor Euroligi, ja sam i napisao na Twitteru, srećan sam, hvala Bogu da ovo, da ono, znači moju podršku ima. Da li ima talenata u srpskoj košarci? Ima. Da li stižeš malo da gledaš? Kako ne, stižem sve da gledam, sve sam ispratio, drago mi je kad vidim da naša deca, bilo to u Crvenoj zvezdi, Partizanu, kad dobijaju neke značajne minutaže da igraju, da će to čemu ono što ja najviše volim, reprezentacije. Da donese reprezentacije, tako je. I samo još jedno pitanje, a treneri? Reci mi, ima nekoliko ozbiljnih mlađih trenera. Ima, treba im vremena. Mm-hmm. Treba im vremena. I mislim da će ostati onako upamćeni u košarci, ali malo kasnije, dok mm-hmm. se malo išlifuju i sve. Mm-hmm. I još samo jedna stvar, kako ćeš izdržati naredne mesece bez Tarije i Vukana i bez, pa teško. I bez Saške, izvinite. Teško. To ti je valjda, mislite ti to najteža stvar? Ali ima tu jedna stvar koja me, zaboravim dosta na to, ja i moj brat igramo dosta, FIFA igramo, mm-hmm. u 23-ku imamo onaj Ultimate Team i sklapamo, igramo online i to, mm-hmm. i tako da sam ja dosta vremena kad trening, završi se trening uveče, dosta igram, baš smo onako gejmeri neki, eto, mm-hmm. mogu da kažem. Mm-hmm. Dok sam u sezoni. Kad se ovdje vratim, to je već druga stvar, dosta poslova, dosta sastanaka, moram da jurcam i to, nemam vremena. Zato dok sam u sezoni, onda to mogu da radim. Jel, imam dva treninga, jedan mm-hmm. trening dnevno, pa malo odem, prošetam, popijem kaficu neku s drugima, tamo izađem sa igračima, to, vratim se kući i onda smo ja i Luka stalno na FIFA. Mm-hmm. A kad si ovdje, to su klinci? Ne može, nema vremena za to i posvetim se maksimalno njima, jel... Izbacio sam pre neki dan, to me malo, onako kako, ne kažem pogodilo, ali... znam kad oni odrastu, kad deca odrastu, da jednostavno od tog svojih nekih obveza, upoznaju svet, rastu na sve moguće načine, malo zaborave na roditelje i to. Na tata i mamu, i onda sam ja rekao da ne bi, da ja znam da će doći vremena, pošto sam ga drzao ruku i prelazio preko ulice, pa nas stikala žena i to, pa sam rekao da znam da će dođe vreme kada ćemo da zamenimo pozicije, samo molim te, nemoj da zaboraviš nikada na mene i to je... Meni moje dete znači u ovom trenutku kad ja i neki put i nemam vremena, znam kad on sedne sa mnom, kad porazgovara, meni je puno srce i ja ga slušam i razgovaram. Želim da on, kad Ćale bude omatorio, da i on tako bude za mene tu. Da, shvat. Ja, dosta se, ne kažem da se druga deca odvoja, ali znaš kakva je situacija. Ma, ja deca nikad nevi... ne vrate roditeljima. Ja se nekako ne javim moje majci po dva dana, pa zaboravio si mamu, pa ovo. Ćale nije takav, ali Ćale je veliki emotivac i on to malo ume da u sebi onako zadrži, ali i njega vidim isto sad. Misliš da će Vukan biti emotivan kao ti i kao porodica ili kako ti zeliš? Vukan je već sad onako, vidim ga, moje je dete, pa sad mogu da kažem dobro je dete, ajde da vidimo, ja ću sigurno se pobrinuti da on bude dobar čovjek mm-hmm. i pošten da bude. To mi je najvažnije od svega. Ne smemo ni Tariju da zaboravimo. Tarija, ali tako? Tarija je malo imao bunt neki svoj, ona je više vuče neka kao umetnica, neke slike. Ma vidjet ćeš kad se pojavi na terenu. I ona jednog dana. Saška ima 191 ženama, Aleksandra, tako da ne mogu da budu mala djeca. Slušaj, ni tebi bilo lako naći devojku, čovječe. Ni vama preko 2 metra nije lako sad kao naći ćemo nekoga. Ja sam moju video, kako se zove, jedan put i... To je to. To je bilo to. Nije mi trebalo mnogo vremena. Je li to bilo jedna od onih situacija u životu tvojih, to je ta osoba, idem i rešeno... Pa da, ja sam je upoznao, bukvalno sam onda sa nekim drugarima i izašao malo da neku kaficu, nešto u jednom lokalu i to i vidim preko puta... Ta cela Saškina ekipa, to sve, mislim, ne ružno, ali to su štreberi, farmaceuti, ne zanima ih ništa drugo, sem hemije, da poslove, to, naočare, kompjuteri svi
i ispred sebe i to i u jednom čisti, trenutku te, tako je. Znači ono sve naš, da, da. Da izađeš s njom na večeru ili tako nešto treba da se zakažeš unapred na pet nedelja da nađe vremena. To je i dan danas toliko posla ima da ne diže glavu i od kompjutera i od svega i mobilna i sve živo. I sedim ja ovako, vidim u jednom trenutku, ustam devojka, znaš, ono, visoka, ovo, ja rekao, pa da nije možda neki sportista, mm-hmm. da nije neka odbojka ili tako nešto i to, i malo ja skeniram situaciju, tamte, vamte, ona je ustala, otišla vađa do WC-a, vratila se, i to ja, visoka devojka. I ništa, ja sam prišao, rekao da se samo poznamo, ako možemo, da malo razgovarali, ovo, ono, i to. Ja sam onako presekao to, rekao, bole bi ono, da izađemo negde, da ovaj, kako se malo, da se upoznamo, ako, eto, imaš vremena. Kad imaš vremena. Kad imaš vremena i to, i onda smo... Ali smo se videli jednom, drugi put, meni je to bilo to, ono, znaš, neko van kalupa. Da. I to mi bilo to i onda smo, eto. Pa lepo. Posle toga je došao Vukan i eto, sad smo već 10 godina zajedno. Lepo. E, neću ti oduzim vremena od 10 godina, sad si me ovaj, opomenuo tim, 10 dana si ovde i sutra ideš. Pa ja sam došao da imam 10 dana, ima da neka pauza, pošto imam neke reprezentacije, pripremio sam, međutim, mjesto kad se vratim, bit će još 30-35 dana slobodan, ali moramo da treniramo, mm-hmm. da se spremamo, ima taj nastavak prvenstva. Tamo, tako da, ono, eto, došao sam, malo sam uhvatio vreme da vidim njih, da dođem ovde, mm-hmm. da posetim moje prijatelje i malo da se vidim sa njima, da obiđem moje te neke poslove i to je to. Dobro, hvala ti mnogo na razgovoru, hvala ti na vremenu, ne zameri, molim te, znam da ne, juriš. Ma, drago ono. Mi je bilo da sam mogao da eto, odvojim ovih sat i po dva ovde. Ja znam koliko si posveđen ovom poslu, koliko imaš nekih informacija koje ljudi nemaju, znam i da te zovu jaca informacija i sve i to, i vidim da si, tokom ove emisije, svaka ti čast, vidim da si izbacivao neke informacije koje neki ljudi ni ne znaju, tako da svaka čast i svaka čast na posvećenosti. Hvala ti mnogo i ajde da se vidimo onda u nekom narednom periodu i zbog karijere, a i zanima me, i mene interesuje lično, a nadam se i neke gledalce, kako se kreće tvoje razmišljanje, tvoja karijera i u nekim drugim na nekim drugim poljima i tako dalje. Znaš, to me isto me interesuje. Imaćemo dosta da pričamo o tome, da sam ja uplivao u neke nove poslove i biznise, pa eto, kad bude malo se to razradilo i to, onda ćemo da pričamo o tim stvarima. Ja sam vrlo rad da podelim sa svima, to nema nekih problema. U ostalom i na društvenim mrežama ćeš sigurno, aktivan si pa će i tu moći ljudi da saznaju, ili tako? Aktivan sam, da, ali ne pričam ja nikad o svojim nekim poslovima i to ja samo neke stvari koje mene onako... Mene zanimaju, a to je zvezda. dobro. Ništa, 27. ili 27. derbi? 27. je derbi, da. Dobro. Hvala ti, Štimke, još jednom. Hvala, naravno, Merkur X tipu, hvala Gigatronu, hvala Vernjanu. Snimali smo ponovo u tržnom centru Rajićeva. Štimke nije obećao, ali će doneti neki suvenir u narednim mesecima. Donećemo dres sigurno, to nema nikih problema. Ja ovako pred gledao, ne da vezu, dovedem, ne pa dobro da ode da ostane zapisano da sam obećao. Da, zbog toga. I naravno, ako možete zapratite kanal, to bi nam omogućilo da neke druge projekte. Počeli smo, Štimke je pomenuo Air Max 2, ove godine je 30 godina od Air Maxa 1. Počeli smo malo pratimo i o patikama, i o dresovima, i o investicijama, i o novcu, i o nekim drugim fenomenima i to ćemo pokušati takođe da radimo da ne budu samo razgovori. U svakom slučaju, hvala mnogo i pozdrav do neke sledeće prilike. Hvala ti mnogo.